nas kod Isidore Bjelice, koja nije prestala da bude elegantna, šeširi su i dalje tu. Sebi dižem optimizam, šalim se, imam izlazak posle ovoga. Da, znam, ja sam zato se i obradovala i pozvala te za intervju kada si mi pustila poruku da promovišeš VIP trip, posle ćemo zajedno da pođemo tamo na promociju i zapravo sam bila oduševljena da si se vratila. Koliko ima 5 meseci od operacije možda? Manje. Ja sam 8. marta na dan žena operisana, tako da. A evo opet si već u akciji. Znači 4 meseca de facto. Tako je, bila si međuvremenu i na Tibetu, odnosno bila si u Delhiju, je li tako? Bila sam u Delhiju, da. Pa ja sad radim zašto je jedno opširno istraživanje u stvari šta današnja medicina i alternativna uopšte nudi kad su u pitanju najteže bolesti. Tako da sam pričala s doktorkom Dolkar i ona ima jako dobre rezultate i onda i to hoću da stavim u moju knjigu. Ovo su u stvari tvoji sada glavni pomoćnici, znači nema više šporece, retko pali, nego su tu sokovnici i blenderi. Sokovnik i Vitamix najbolji, stvarno blender, a ovaj sam dovukla sokovnik iz Amerike. Sokovnik i sokovi su terapija, a ono što praviš u blenderu je u stvari ta neka dnevna dobra ishrana koju uzimaš. S tim što ja pečem i grilujem bez ulja. Glavna treća opasnost su ulja. Znači, ljudi ne znaju, ja sam bila taj kreten koji je pržio na maslinovom ulju, nisam znala koliko je opasno da se ta ulja zagrevaju. Ali postoje ona koja su u stvari rafinisana maslinova, koje smeju da se termično vraćaju. Ne, i to je opasno. I to je opasno, ja to nisam znala, tako sam trovala svoju decu. A zejtin, suncokretov? Pa i to nije dobro. De facto 3 stvari koje možda koristiš, jedino koje trpe temperaturu višu i evo zaista apela, naročito zbog dece, to je pre svega taj ghee koji možete kupiti u biošpajzima koji je najzdraviji. To je neka vrsta ulja. To je u stvari taj, ajde kažem, organski puter i druga i treća stvar su palmino i kokosovo ulje. Međutim, mene su od Americi učili kad deci pržiš jaja, to mora se radi na jako niskim temperaturama. Znači, visoke temperature su opasne. A kaži mi, šta te naučila ta Tibetanka, pošto svi znamo da ta tibetanska medicina, ta drevna, u stvari istočnjačka medicina je čudo? Oni su vrlo zatvoreni, oni zapravo kriju svoje recepte, za razliku da kažem od ovog što sam ja pričala recimo sa Kinezima ili sa južnoameričkim šamanima, Tibetanci sve kriju. Pa šta rade tamo? Nešto ti privijaju? Sad ću ti reći, ne. Kompletna dijagnostika ide preko pulsa. Ja sam zato i otišla, jer u stvari, ako ti ne oslušnu puls, ne mogu sa sigurnošću reći koje je stanje tvog organizma. I onda dobiješ lekove koji su u kuglicama. To su stvari lekovi od biljaka, tibetanskih koji su u kuglicama. Su to kao farmakološki proizvedeni ili oni sami pravi? Pa pokazat ću ti kako to izgleda. Da, pokazat ću ti. To je jako zanimljivo, ja to pre nisam videla. Da, ima ovdje puno. I oni imaju tačno doba dana kad se recimo piju. Eto, pa mirišite kuglice, one se posle u avanu istucu. Ali moraš da ih piješ u određeni sat. Irski centar za istraživanje raka u Korku objavio je studiju koja se bavila preventivnim učinkom pojedinih namirnica i začina na pojavu malignih ćelija. Ustanovili su da su svi oni koji redovno konzumiraju kari prilično zaštićeni od nastanka zloćudnih oblika tumora. Tokom laboratorijskih istraživanja naučnici su tretirali ćelije raka supstancom kurkumin, kojom je kari izuzetno bogat. Posle 24 časa većina malignih ćelija je izumrla, a one koje su preživele počele su same sebe da vare, odnosno započele su proces samouništenja. Dr. Sharon McCann, vođa istraživanja, smatra da bi stručnjaci koji se bave problematikom karcinoma trebalo združenim snagama da se pozabave daljim istraživanjima supstance sadržane u začinskom kariju, jer kurkumin, po svemu sudeći, ima velike prirodne potencijale koje valja iskoristiti. Imala si ipak sreće da možeš sebi da priuštiš da odeš i u Floridu, i na Floridu i na Tibet, da tako kažem, odnosno da se upoznaš sa svima njima, ali također ti ja čestitam na elanu, da ne legneš u krevet i da se osjećaš slabo, da sama sebi iz glave zapravo tu autosugestiju praviš da ti je još gore nego što ti jeste, nego se lepo na avion pa 15 sati do Delhija i ideš u potragu za zdravljem. Ja moram da ti kažem nešto što ja mislim, a zapravo to je da
ljudi ovde greše, jer kad se leče samo telo. Praktično taj preporod mora da ide paralelno, i duhovni i telesni. Tako da to moje zaista dubinsko vraćanje religiji, pre svega, zahvaljujući mom svešteniku sam čula za Svetog Nektarija Eginskog, sveca koji izlečio neverovatan broj teško obolelih i tako i počelo moje lečenje sa njegovim uljem iz manastira Rakovica, potom, da kažem, prosto čitanje akatista. Nekako to ide paralelno. Kada se okreneš Bogu, kada očistiš svoj duh, onda se otvaraju stvari. Ja ne bih nikada imala novca da platim te terapije, jer znaš kako sam i sama živela, uvek nepromišljeno i bez štekova. Puno si trošila, to je činjenica, jer si stalno negde putovala. I radila unapred. Radila si puno. Bolest me zatekla zaista bez dinara, a mnogo košta. I lekovi i suplementi jako mnogo koštaju, ali onda stvarno nekom Božjom promislu i zahvaljujući prijateljima mi se otvorila prvo jedna opcija, pa druga opcija, da kažem, i tako se to dešava. Znači, više mislim da je to stvar promisli nego sreće. Misliš da te zapravo to što si se okrenula duhu, što si se okrenula i molitvama i ispovesti, da ti je to u stvari, da te to okrenulo pravim vrednostima? Pa jeste, pravom pogledu na stvari. Jednog jutra posle operacije sam ležala i razmišljala da postoje dva načina. Znači, jedno da tu sad kukam, lešim i očajavam, a drugo da shvatim da smo mi svi smrtni, što mi negde shvatamo, ali ne koliko je život neizvestan i koliko je u Božjim rukama, i da s jedne strane pokušam da pročistim i duh i telo, a s druge strane da se ozbiljno bacim u koštac s tom kvadraturom kruga. Jer ta bolest jeste kvadratura kruga. Ili za nas koji nismo toliko baš pametni, što to tačno znači? Znači da medicina nema odgovore na to. Znači statistika je jeziva, jeziva. Znači broj koji su isceljeni samo nad moštima Svetog Nektarija Eginskog, od čega ne moram ja da pričam, nego svedoci, na primjer, to je neverovatno. A gde su mošti? Mošti imamo u dva naša manastira, znači u manastiru Ćelije i u manastiru Rakovic. I tamo se uvek nedeljom čita molitva baš za obolele od najtežih bolesti. I to je nešto neverovatno. Prvo je neverovatno koliko ti se promeni duhovni pogled, koliko živneš. Drugo, ljudi su posle došli sa egzaktnih analiza i na kojima više nije bilo ništa. Zamisli, znači ipak je čudo. Apsolutno. Ipak nije samo promišljanje sopstveno. Da, mislim, izvinjavam se na tome, ali zaista je čudo. Da. Jesu te pitali da li ćeš da umreš? Sam došla iz bolnice, Nebojša je bio u bolnici, ja sam još uvek nepokretna. Ali nije to tako naivna stvar. Nebojša, moram da vas pitam ovako iskreno iz ženskog ugla. I ni jedan brak to ne može da prođe. Zaista nisam nikom ispričala. Boriti se za pravdu, nanosila, moram da kažem, i mnogo nesreće nekim ljudima. I verovala ili ne, onda vam postaje sve bolje i bolje. Da ozdravljuješ kad počinješ da se baviš drugim. Emisija Život u trendu ide dalje. Upravo je počela naša TV prodaja, ali pre toga želim da vam predstavim novi model Dell Inspiron 5521 je taj novi moćni računar sa moćnim Intelovim i3 procesorom, koji pored toga ima, da ponovim još jednom reč moćna, moćnu grafiku i naravno koji će vam omogućiti da sa sobom ponesete svoju kancelariju ma gde da krenete i da prosto uživate u svom poslu kancelarijskom, da ne kažem office work, ma gde da se nalazite. Dakle, Dell je sa nama, Dell Inspiron laptop 5521, a emisija Život u trendu ide dalje. Budite tu, ima još puno interesantnih novosti za Život u trendu. Kompanija Telekom Srbija pripremila je sve pogodnosti za korisnike, a u pitanju su box paketi. Razgovaramo sa Anom Dinić koja će nam reći šta je sve skockano u box paketu. Kompanija Telekom Srbije pripremila jedinstvenu pogodnost za svoje korisnike, box pakete koji objedinjuju sve telekomunikacijne usluge u jedinstveni paket, fiksnu, mobilnu telefoniju, internet i televiziju. Koje sadržaje sve korisnik dobija kroz box paket?
U okviru boks paketa nalazi se fiksni telefon sa 300 besplatnih impulsa, neograničen pristup internetu sa protokom od 6 megabita po sekundi i Wi-Fi modemom, odnosno bežičnim modemom, postpaid mobilni paket sa uračunatih 500 minuta razgovora u nacionalnom saobraćaju, 500 SMS-ova i 1 GB prenosa podataka, kao i osnovni paket IPTV usluge sa preko 100 TV kanala. Koja je cena boks paketa? Boks paketi su dostupni već po ceni od 2935 dinara u svim poslovnicima Telekoma Srbija, kao i na broj telefona 19818. Čujemo da imate odličnu ponudu TV kanala u boksu. U okviru IPTV osnovnog paketa nalazi se preko 100 kanala. Strani, domaći, dokumentarni, informativni, filmski, muzički, kao i kanali koji su namenjeni deci. Odnedavno, u okviru osnovnog IPTV paketa nalazi se i 60 Pinkovih kanala, koji su namenjeni svim gledaocima različitih žanrova. Kako da gledaoci sada odmah postanu boks korisnici? Poziv na broj 19818 ili odlaskom u bilo koju poslovnicu Telekom Srbije. Isidora Bjelica i Nebojša Pajkić, evo nas u kućnoj poseti i to hvala Bogu zato što imamo lepe vesti. Isidora je pobedila rak, pobedila je karcinom, hvala Bogu. Nebojša, mene interesuje kako ste vi kroz sve to prošli. Muškarci se obično jako mnogo uplaše i za svoje zdravlje, a kamoli za zdravlje njihovih partnerki, a kamoli kad je nešto stvarno tako ozbiljno. Kako je to na vas delovalo kad ste saznali koliko je opasna bolest i koliko je daleko otišla? To je svakako za nas bio jedan šok, tako da smo mi prevashodno prošli kroz jednu šok terapiju, a Isidora je demonstrirala jednu hrabrost koja je zaista presedan, jer u današnje vreme se postaviti protiv klišeja oficijalne zapadne medicine predstavlja podvižnički čin i ona ga izvela i hvala Bogu to je se vratilo na dobro. I vi ste dosta smršali, ali to je između ostalog zato što ste se podvrgli detoksu zajedno sa Isidorom na Floridi, ali ste se i vi, da zlo bude veće, razboleli i završili u bolnici nedugo posle njene operacije. Kako ste vi? Šta se desilo? Ja sam inače malo krhkog tela, tako da me to malo napalo na pluća i tako, inače malo ima neke probleme sa šećerom, pa je celi taj kompleks me odveo do bolnice u kojoj nisam bio od 78. kada sam u vojsci, tako se izvukao od Titove armije. Isidora, kada si se ti razbolela, operisana si, pa je onda se ispostavilo da je i Nebojša bolestan, kako si se ti osjećala? Sigurno si bila očajna, sigurno si se brinula za decu najviše. Pa da, to su jako teški dani, znači ja sam došla iz bolnice, Nebojša je bio u bolnici, ja sam još uvek nepokretna, jer to je jako teška operacija, znači moja mama sama tu sa decom, pa šta da ti kažem, prosto ja volim da se šalim, meni se najgore desilo, znači samo može da bude bolje. Znači prosto... Si bila ljuta na Nebojšu kako baš sad da se razboli? Mislim, koliko to bi ličilo na mene. Koliko god to apsurdno zvučalo, negde se ne ljutiš se na njega, nego na celu situaciju kako je moguće. Moram da ti prepričam nešto što je smešno, to zaista nisam nikom ispričala. Ja sam u toj nekoj komunikaciji sa mojim najbližim prijateljicama koje su stvarno divne i stalno su bile uz mene, zvala jedna moju drugaricu, doktorku, i ja sam sad u panici, kažem, Nebojša, šta će on tamo da jede? Ja ne znam, ja sam izbezumljena kako će na bolnicu. Ona kaže, alo, ženo, ali ti imaš rak, on ima upalo pluća, brini se o sebi. Znaš, to je naš taj problem, da mi uvek mislimo o drugima, tako da sam i ja tad više brinula o njemu. Kao, dobro, ajde, ovo je sada tako kako je. Dobro, ti si divna. Imate divnu ženu. Da, to je malo pomoglo da ne misli isključivo na svoj problem, tako da je to relaksantno. Na neki način jeste dobro.